One Piece je zabavan. U početku većini ne, pošto kad pogledaš prvo što vidiš jeste da ima 1000 epizoda, a ti stojiš na epizodi 4 i još apsolutno ništa zanimljivo se nije desilo, pa si kao, aha, okej, odo da gledam anime 24 epizoda, lakše mi, i si ti ljudi sada leže u ličici nadrogirani One Piece-om, dok čekaju sljedeću epizodu i šapuću Oda. Ružno za gledati, zar ne? Ja sam, kao kolega narkoman, odlučio da prekinem da čekam, obukao sam svoje najbolje odijelo i pronašao fin i pošten posao. To jest, počeo sam da čitam mangu. Nemam pojma kakve veze posao ima sa čitanjem mange. Pročitao sam mangu, osjećao sam se odlično. I onda sam stigao mangu, i dalje u ličici, druga ulica, ova je malo lepša, ali i dalje narkomani suda. Ja i moje kolege narkomani smo skupili pare i imamo i One Piece poster na ulazu u ličicu da znaju čija je ovo teritorija. Kasnije sam krenuo da radim na YouTube-u, što znači da sada drugima pričam, tako da napustio sam kolege narkomane i sada imam svoju kutiju u kojoj živim. I dalje nemam pojma gdje idem sa ovom pričom. YouTube, manga, One Piece, okej. Snimio sam pola glasa i tek sam sad video da mi je mikrofon bio mutovan svo vrijeme. Kada sam tek krenuo dobio sam jednu vrstu komentara koju povremeno i dan danas dobijam, a to je gdje mogu pročitati One Piece mangu na srpskom. Nažalost nisam znao odgovor, ja prvi čitam na engleskom. Posjetio sam par sajtova, ali nijedan nije nešto previše uradio, neki sajtovi nisu ni prvi 30 chaptera preveli, tako da obično ili ignorišem takve komentare ili odgovorim se nemam pojma. Ostalo mi u glavi da treba o tome da pričam, ali džabe kad nemam gdje da pronađem tako nešto. Kaj ovo sunce ti jebem! Momci, izgleda sam pronašao sajt. Ovaj intro je trajao i duže nego što sam mislio. Pronašao sam sajt gdje vi možete pročitati nove chaptere One Piece-a. Ne znam zašto sam udario tastaturu sad. Prvo da kažem, odmah da nema zabune, LMB Pirate Group i ja smo napravili neku vrstu dugotrajnije kolaboracije. Ali nemojte da mislite da ću samo da hvalim njihov sajt, pošto radimo zajedno. Oni su mi sami rekli da ne žele to da uradim i ja to ne bi ni radio, pošto to nije fair prema vama kao gledalcima. U svakom slučaju, već znate, link sajta je u deskripciji. Po običaju, video volim da podelim po par sekcija kako bi bilo preglednije i meni i vama. A prvo, o čemu želim da pričam, jeste... Mislim da je ovo najbolje da prepustim njima. Projekat grupe LMB Pirates zvanično je obavljen 2022. godine i u cilju ima približavanje manga sadržaja domaćoj publici sa fokusom na naslove ili njihove delove koji nisu prethodno adaptirani na našem području. Mange koje ćete vidjeti na sajtu mogu biti svih žanrova i iz svih perioda, a biramo ih na osnovu zajedničke ljubavi ka njima, tako da se trudimo da ih predstavimo u što boljem kvalitetu i što tačnijem prevodu možemo. Zbog čega pri adaptaciji koristimo više različitih izvora stranih prevoda, uključujući japanski original. Kanji znak u logu sajta označava dušu, jer se ovaj projekat realizuje iz ljubavi kao onome što prevodimo. Shodno tome, sav sadržaj na sajtu je potpuno besplatan i takav će zauvek i ostati. Onda kasnije pričaju o tome ako želimo da ih podržimo, možemo raditi preko nekih linkova koje trenutno još nisu napravili, ali kada to budu radili, ja ću vam javiti. Eto, prvo što možete da zaključite jeste da, pošto nemaju nekog profita, od ovog nema ni reklama. Tako da ne morate se brinuti da ćete dobiti neki virus samo zato što ste ušli u novi chapter One Piece. Što se njih kao ljudi tiče, pričao sam dve osobe koje održavaju čitav sajt i jako su opušteni i vidi se koliko se trude oko ovoga. Od izvora preko kojih oni prevode do preglednosti čitavog sajta. Kada već pričamo o tome, mogu da pređem na... Na našim prostorima skoro nisam vidio bolje uređen sajt vezan za anime, a tek su krenuli. Znam da zvuči kao da ih samo hvalim, ali stvarno jeste prelepo, pogledajte sami. Sve je uređeno na svom mjestu, nema malih linkova, nema reklama kao što sam već rekao. Stvarno ste izašli iz frižidera. Znam. To znači da ne morate da imate problem da kliknete link pa vas prebaci na neki 7. sajt, pa opet. Tek posle 3-4 puta zapravo vas prebaci na link koji ste željeli. Također imaju i dosta malih detalja, kao ovaj custom art za JoJo Part 7 ili ovu sliku na koju sam slučajno naišao dok sam čitao chapter 1083. Posljednji detalj koji želim da dodam jeste kako su meni olakšali dosta, pošto je jako lako skinuti individualne stranice i ne moram da se bašćem po Photoshopu oko toga jer ja koristim dosta panela u mojim videima. Ono što su za sada preveli je jako vidljivo za bilo koga čim uđe na sajt, što me dovodi do...
znam, ove tranzicije su jako dobre. Sem One Piece zbog kog i radim ovaj video, imaju stvari kao JoJo, na kom želim da se fokusiram, That Time I Got An Karte za Jamča, izgleda da to postoji, i mange za koju do sada nisam nikad čuo. Zapravo planiram da pročitam ovo jer je FMAB poznat kao jedan od najboljih shonena, ali znam da od svega navedenog vas najviše interesuje JoJo Part 7. Za sada samo Part 7, ali dovoljno, pošto je to moj omiljeni JoJo part. Naravno, odlučili su se za color verziju i to superiorniju, neću prihvatiti Johnnya sa belom majicom. Вперед, Телеграм! Да ёбаный в рот, блядь, вы заебали свои телеграммы, блядь! Ай, да вашу мать, блядь! Uzeo sam prvi chapter kako vam ne bi spojilo previše, ali stvarno odaje osjećaj kao da je ovo oficijalna translacija. Zanimljiva stvar koju nisam napomenuo jest da je JoJo Part 7 prevedena, a ne Part 3 ili Part 8, zato što je pobedio na njihovoj anketi, tako da ako ikada budu ponovo radili ovako nešto, nemojte zaboraviti da predložite mangu koju bi volili da vidite prevedenu. JoJo dok se prevodio izlazio je 2 puta nedeljno. I dolazimo do onog što vas i mene najviše interesuje, a to je... Prevod je sasvim ok. Neke stvari koje se meni nisu svidjele jesu par prevedenih imena. Kao admirala T-Bona, koga su preveli kao T-Bone, ali je donekle razumljivo, pošto kada radite prevod morate da gledate kao da osoba koja čita nema pojma apsolutno ništa što se tiče serijala kog prevodiš, ili da uopšte ne priča engleski. Pa iako bi ja na primjer to pročitao kao T-Bone, neko bi to pročitao kao T-Bone. I malo je i dijelova gdje nisu prevodili nešto kao The World u JoJo Part 7, to je jer je to jednostavno oficijalno ime tog stenda na bilo kom jeziku. Što se tiče prevoda šala ili igri reči, namjerno gledaju da prevode tako da možeš da primetiš šta je Oda originalno želeo da kaže, pošto dosta ljudi koji prevode jednostavno zanemare to kako bi lakše preveli, ali u serijalima kao One Piece Oda obožava igre reči, tako da je jako bitno da se to obeleže njegovog rada lepo prevede. Nešto bitno što treba svi da znate, a vezano za njihov One Piece prevod, oni završavaju prevod mange par sati nakon izlaska prvih skenova. Uzet ću primjer One Piece Chapter 1083. Oni su taj chapter preveli u sredu uveče. Na sajtu gdje ja čitam engleski, ne srpski, engleski prevod. Chapter nije bio postavljen do četvrtka popodne. Nenormalno su brzi i posvećeni svom radu, tako da mislim da zaslužuju podršku. Posljednja stvar koju želim da napomenem za ovu sekciju, a pritom i najveća mana, jeste što su za sada preveli od chaptera 994 do chaptera 1083. Nisu prevodili ništa pre 994. chaptera. Tako da ako ste željeli bilo šta pre Akt 3 Wano da pročitate, ovo nije sajt za vas. Razlog zašto se ja zalažem za ovaj sajt jeste zato što su i više nego savršen sajt za ljude koji su završili anime i žele da čitaju mangu dalje, što je većina ljudi. Retko ko se odluči za čitanje čitavog serijala preko mangije umjesto samo da pogleda anime. Oni su već preveli kraj Wanoa, Gear 5 i sada će prevesti čitav Egghead Island. Jeste li šao malo tu ovu? Ovu tu. Ona će za 5 godina. Znaš kakva ženska biti, stari moj. Brate, si ti debil? Ne razumiš ti to. Zato sam ja odlučio da radim sa ovim sajtom. Kada smo kod mog rada sa njima, evo kakav je plan. U svojim novostima imat ćete svaku moju dugu analizu, počevši od chaptera 1083. Ja od tog chaptera koristim u videima njihove panele i prevode mangi, tako da će vama koji ne znate previše dobro engleski biti lakše da pauzirate, pročitate, pogledate ili jednostavno razumete o čemu ja pričam. Ovaj video jeste donekle reklama za njihov sajt, ali zaista je poenta bila da vam pokažem kako sam pronašao sajt preko kog bilo ko posle anime može da pročita chaptere mangi, besplatno. Nisam zapisao nikakvu tranziciju za ovo. Finalni utisci, nemam previše ovdje da dodam, rekao sam šta volim, a šta ne volim. Što se tiče ovog sajta, ove grupe, tako da ako želite da vidite bolje njihov prevod, predlažem vam JoJo Part 7, jer stvarno su radili odličan posao i ne možeš da razlikuješ njihov prevod i prevod koji sam ja čitao. Sajt se zove lmpmange.com, link je u deskripciji, ponovo kažem, i želim da se zahvalim Supreme Kingu jer je pritisnuo join dugme. Ako vi želite da vas pozdravim na kraju videa, samo pritisnite to join ili pretplati se dugme pored subscribe. Ovo su par ikonice koje sam ja crtao za druge, a od Ranka World pa nadalje planiram i ostalima koji su pritisnuli join dugme da napravim nešto ovako. Naravno, kažete mi otprilike smjernice šta biste željeli ja da napravim. U svakom slučaju, hvala vam na gledanju do sada, hvala LNB mangama što podržavaju moj kanal,
kao što ja podržavam njihov sajt. Ako vam se svidjelo, ostavite like, subscribe i pritisnite zvonce. Pridružite se Discordu, imate Instagram, ne znam više koliko stvari imam. Hvala vam svakako ponovo, ćao.